Danas je ekipa emisije Ukusi i mirisi u Mlavskom rajonu, Požarevačkom vinogorju. Stigli smo do vinarije Virtus u Vitezevu, udaljenom 15 km od autoputa Beograd-Niš u blizini Svilajnca. Ta vinarija savremenog izgleda nudi čak 9 različitih vina. Ja i mojih nekoliko prijatelja smo 2010. osnovali privredno društvo sa idejom da se bavimo nekim lepim poslom u prirodi i izbor je pao na vinograde, pošto svi jako volimo vina. Tada smo mislili da ih poznajemo, međutim, tek smo kasnije shvatili koliko ne znamo. Tako da smo 2011. i 2012. godine otpočeli sa podizanjem zasada, podigli 15 hektara vinograda, to je do danas došlo na nekih 18 hektara, a ovih 15 je već u punom rodu i to je naša sirovinska baza za naša vina koja su već na tržištu. Prijatelji i poslovni partneri sve su bliže ideji koja je projektom zamišljena i nacrtana. 80% plana je ostvareno, a iako se nadaju da će ceo kompleks biti i ranije gotov, tvrde da će do 2020. godine biti u potpunosti završen. Plan je veoma ambiciozan i mi ga ostvarujemo planski, fazu po fazu. Mi smo do sada već pripremamo zemljište za sadnju, za novu sadnju i planiramo da u narednih 3 godine podignemo blizu 50 hektara vinograda, a paralelno sa tim realizujemo i naše objekte i objekte infrastrukture, to možete da pogledate. Dakle, nije ideja da se to odjednom sagradi, već u zavisnosti od kretanja na tržištu i postignutih rezultata, mi praktično reinvestiramo naše prihode i završavamo i čitav kompleks. Pre svega proizvodni prostor za proizvodnju 300-350.000 boca, toliko ćemo imati sirovine sa naših vinograda, a sada već imamo 3 degustacione sale, priprema se četvrta. Na kraju će to biti prostor koji može da primi preko 200 ljudi, da se udobno smeste, ne govorimo o spavanju, govorim samo o degustacijama. Tako da imamo ogroman potencijal za razvoj vinskog turizma, to je suština. Imaju 9 različitih etiketa. U baznoj liniji to su Sauvignon Blanc, Pinot Grigio, Gewürztraminer, od belih Prokupac i Marcellan, od crvenih kao i Rosé, dok u premium liniji imaju Credo beli i crveni i Pinot Noir. Prilično je sve to pipavo u proizvodnji, naročito kad je barik u pitanju. Izvucite onaj, pa izvucite iz trećeg reda i tako dalje. Pošli smo tim težim putem i za sada istrajavamo u tome, vidjet ćemo da li je to realno kada proizvodnja bude većih razmera, ali to nam opet omogućava da imamo čiste sorte, da ponudimo sve naše sorte kao sortno vino, a pravimo i kupaže naravno kao iz premium linije, tako da poenta je u tome da ni jedno od naše vino od pomenutih 9 nema poteškoće na tržištu u smislu plasmana. Za sada svi pronalaze svoj put do kupca, dok je tako, istrajat ćemo u tome. Od 15 hektara vinograda, kada su u punom rodu, mogu da dobiju 80.000 boca. Sade nove vinograde počekuju da raste i proizvodnja, dok ne dostignu maksimalnih 350.000 flaša vina. Posadili smo nešto i Chardonnaya prošle godine, koji će nam trebati za penušavac. Otprilike je to između 10 i 12.000 čokota u ovom momentu po svakoj sorti. I ta struktura u zasadima nam omogućava da pravimo jako interesantne stvari, od čistih Pinot Noira, Grigia, Sauvignona do kuvea kakvi su Credo beli i Credo crveni. Negde se pomalo igramo, jer nama nije profit isključiv motiv
za ovo čime se bavimo. Vaši vinogradi nalaze se, kako ste vi rekli, na idealnoj nadmorskoj visini, to je od 280 metara. A baš ta kota je, kako kažete, jedna od najboljih. Tu ste zasadili prokupac, a zanima me po kojim sve parametrima smatrate da taj potez jeste najbolji? Pa ovo nam je najlepša parcela i kada smo radili projekat podizanja zasada, onda smo upravo ovu parcelu odvojili za naš prokupac. Znači, najprovetrenija, ona je i ta parcela nikad nije zapuštena, tako da smo prokupcu odredili najlepše mesto upravo zbog onoga što sam malo pre rekao, da mu posvetimo posebnu pažnju. Inače, baš ovde vinova loza uzgajala se hiljadama godina pre. Kakvi su to geoklimatski uslovi i zašto su oni odlični? Mi smo tokom 2009. i 10. godine istraživali gde bi mogli da nađemo pogodno mesto za podizanje zasada. Zaista smo gledali od Subotice do Vranja i kada se ovo mesto ukazalo, nismo uopšte imali dileme da smo napravili pun pogodak. Naravno, angažovali smo i fakultet i sve struke da prethodno proverimo i sastav zemljišta i sve geoklimatske uslove i istorijat šta je ovde uspevalo i tako dalje. I vrlo brzo smo se uverili da nismo pogrešili. Uverit ćete se da je ovde uvek provetreno, nadmorska visina je gotovo idealna, sastav zemljišta koji smo ponegde i popravljali, ali bilo je veoma mnogo komentara i od struke i u Sersi da se sa našim teroarom nešto desilo, da su sve te nagrade koje su dobijene u prve dve takmičarske godine moguće upravo rezultat tog teroara koji je gotovo idealan. Neverovatno, pogledajte kako je ovo kota, cela Srbija se vidi. Iako im se vina takmiče samo dve godine, kažu da su sva već dobila neku nagradu ili priznanje na prestižnim svetskim takmičenjima. Najbolje ocenjeno crveno vino u poslednje dve godine je njihov Credo crveni, koji je na dekanteru osvojio 92 poena. Također i Marcelan je dobio visokih 88 poena. Pa evo, upravo nam je stiglo priznanje iz Beča sa najmasovnijeg svetskog takmičenja, gde smo za ovu godinu dobili priznanje kao najbolji proizvođač iz Srbije. Oslanjajući se na našu istoriju i tradiciju, trude se da nastave nit u razvoju srpskog vinogradarstva. Sa sloganom "Pročitaj vino, okusi istoriju" hteli su da podsete na veliku dunavsku civilizaciju, tadašnje tehnološki najnaprednije društvo na svetu, pre starog Rima, Grčke i Mesopotamije. Upravo su ostaci te kulture, figurine, pisma i simboli poslužili slikarki Isidori Ivanović kao inspiracija za vinske etikete. Meni je simpatično kako vi kažete da ste učesnici novog talasa proizvodnje vina, a i vaš moto je u tom nekom stilu "Pročitaj vino, okusi istoriju". Pa me to zanima da prokomentarišete taj savremeni moto i savremeni izgled vina, a opet to oslanjanje na istoriju. Slogan je nastao krajnje spontano kada smo 2011. pripremali zemljište za sadnju. Pronalazili smo obilje arheološkog materijala i taj slogan je nastao upravo da poveže te dve stvari, da i ovaj lokalitet, a i Srbija uopšte ima veoma bogatu istoriju. Vinču kao najstarije tragove pismenosti na svetu, pa i kasnije u doba Rimskog carstva ovuda je prolazio carski drum, i tako je i nastao slogan. Dakle, oslanjamo se i na istoriju uopšte Srbije, a i srpskog vinogradarstva, a s druge strane koristimo najsavremenije tehnologije u proizvodnji vina. Upravo je to cilj, da nekolicina nas pokaže da Srbija ni malo ne zaostaje u odnosu na jednu Italiju ili Francusku, i u pogledu istorije svoje i istorije vinogradarstva. Od uvek se u Srbiji, u srpskim domaćinstvima proizvodilo vino. Naravno, naišao je period socijalizma kada su veliki kombinati tu ideju vulgarizovali. Mi ti koji smo manje i srednje vinarije pokušavamo da vratimo Srbiju na stare staze. Dakle, nema razloga
da francusko vino bude bolje od srpskog kada imamo iste uslove.